Hajde da vidimo šta se dešava trenutno u opštini Sečanj. Predsednik gospodin Predrag Rađinović je na telefonskoj liniji. Dobro jutro. Kakva je situacija? Evo, pratimo situaciju u Srbiji generalno što se tiče sinoćnih događaja, ogromne količine kiše, poplava. Kakva je situacija u Sečanju? Halo? Halo? Evo, mi vas čujemo, ali verujem da možda kasni ton, pa sam zbog toga sačekala. Da li nas sada čujete? Što se tiče opštine Sečanj, mi smo trenutno u redovnoj odbrani od poplava na reci Tamiš. Tamiš je u toku prošle nedelje dorastao visinu od 760, to je skoro metar manje od 2005. kada je bila poplava. Znači, u redovnoj odbrani od poplave, sve je situacija pod kontrolom, nismo imali nikakvih šteta. Prema tome, što se tiče reke Tamiš, trenutno stanje se prati, nema nekih najava da će ići gore. Mi smo nasipe podigli pre 2009. za metar u odnosu na 2005. kada je bila poplava, tako da je to sve u najboljem mogućem redu proteklo. Ljudi su malo uspaničili, ja ih razumem, jer kada, što kažu naši stari, kada zmija ujede, čovjek se i guštera boji, ali evo i sad i ovom prilikom svim vašim gledalcima i mojim sugrađanima kažem da je opasnost prošla i da je situacija pod kontrolom. Pratimo situaciju, gospodine Rađenoviću, iskreno se nadamo da će sada vreme ići na korist, da neće više biti padavina, a i nadamo se da će ostati situacija dobra i bit će samo još bolje. Hvala najlepše na uključenju. Hvala i vama, pozdrav, čao. Pozdrav.